Ona je jedna od najatraktivnijih voditeljki. Plavuša koja iza sebe ima jedan uspelo-neuspeli brak. Medije svrstavaju u seksi cice sa malih ekrana. Njene fotografije su većinom provokativne. Kratka haljina i dubok dekolte su njena jača strana. Muškarcima svesno ili nesvesno oduzima dah. Bivši partner je zlostavljao. Njen najveći životni uspeh je njen sin Matea. Dobroveče i dobrodošli. Gledate Pretres. Moje ime je Stefan Usiljanin, a moja večerašnja gošća je TV lice i voditeljka Bojana Lazić. Dobroveče, Stefane. Dobroveče, Bojana. Malo me nasmelo, ovo tvoja najava. Zato što ti sada dok si to čitao, ja uopšte sebe tako ne doživljavam. Stvarno? A šta ne doživljaš? Da si seksi cica? A pa da sam seksi cica, pa čak više ni to, iskreno ti kažem. Kako to mu zakažeš? A ovo dekolte i to, ja to sve, nekako sve nesvesno, ne znam. A zapravo je sve istina. Čekaj, kad znači, dobro, za seksi cicu nisi svesna, jel' tako? Pa nije da nisam svesna, ali sebe tako ne doživljavam. Ne doživljavaš, jel? Da. Dobro. Muškarcima svesno ili nesvesno oduzima dah? Da. Znam da sam dopadljiva, eto. I više, a iskreno ti kažem, ne toliko zbog fizičkog izgleda, koliko zbog te neke moje, da kažem, energije i harizme. I možda sam nekad čak i previše pristupačna, što ne mislim da je loše. Prosto volim ljude, volim da se družim, volim da pružim šansu da upoznam, tako da eto, možda zbog tog dela. Bivši partner te zlostavljao? Ne, nikada. Dobro. Najveći uspeh, sin Matea? Najveći uspeh i na njega sam najviše ponosna. Drago mi je. I ti si Bojana Lazić. I ja sam Bojana Lazić i dalje Lazić. I to me često pitaju zašto sam i dalje Lazić. Jesi dobro? Pa jesam. Znaš šta, malo sam umorna, malo sam iscrpljena, ali sam srećna, pa me onda to nekako vodi i zbog toga ne mogu da kažem da sam umorna, nego da sam puna života. Baš si lepa i stvarno si seksi cica, odlično izgledaš. Hvala ti. I sad si mi prije misli rekla, treniraš judo, boks, kickboks, šta radiš? Pa idem u teretanu i treniram boks s vremena na vreme, uključujem eto i te neke. Volim da treniram, tu sam onako... Svaka čast. Baš se napunim pozitivne energije. Čak i kad sam preumorna, odem na trening i izađem, totalno odmor. Si bacila oko na Pretres? Jesam, videla sam. Uglavnom neki naslov, ili tako, u medijima. Da, tako da mi se dopada. Ja sam čeprkao i čeprkao. I šta si našao? Ajde to da vidimo, jel može? Može. Dobro, mene nema nešto u tabloidima ili... Pa, boga mi, ne bi se ja složio sa tobom. Onako, dobro. Ne bi se složio sa tobom, ali mislim, večera ćemo da raščivijamo neke stvari. Može. Ti si iskrena devojka, ja moram kažem devojka. I previše, često kažem previše. Da, niste štedeli uopšte? Pa znaš šta, ne mislim ni da su sad nešto bacili na mene, što bi se reklo udicu, pa da me sad... Čereče, ali ja jako lepo sarađujem sa novinarima, sa svojim kolegama, uvek sam dostupna i malo čas me pozvao Rajko fotograf, ja znam sve fotografe, sve novinare i volim da radim sa njima i oni sa mnom, baš zato što nekako to gledam kao naš zajednički posao i projekat, jel tako, ne možemo jedni bez drugoga. Vrlo sam lojalna, da. Hvala ti, ja sam spreman, da li si ti spreman? Jesam, jedva čekam. Jel možemo da krenemo u Pretres? Samo da manje gledam u kameru, znaš, imam tu profesionalnu deformaciju, više gledam u kameru nego u tebe. Dobro, tamo imaš princa, ovdje imaš mene. Je, pa da znaš, da, eto. A ti na kraju reci ko je bolji. Hoću, evo. Ako može. Javno ocenjujem na kraju ko je bolji, ti ili princa. Dogovoreno. Dragi gledalci, krećemo u Pretres sa Bojanom Lazić. Gledamo prvi naslov. Kaže ovako, voditeljka priznala da je trpela psihičku torturu od partnera. Maltretirana sam jer je mislio da sam bolja od njega. Dobro, to je malo iz konteksta. Nedavno sam gostovala kod koleginice Sanje Marinković, magazin i naravno emisija. I onda sam, tema je bila lepota. Inače non stop gostujem po tim emisijama. Gostuješ samo gdje su lepota. Gdje je lepota i plastična hirurgija. I onda sam samo, znaš šta, nisu me zlostavljali u smislu sada sam ja, ne znam, bila neka žrtva nekog odnosa. Ali mi se dešavalo da muškarci leče komplekse preko mene u prošlosti i da negde mene ubede da manje vredim, da bi oni bili vredniji i da bi sebe smatrali uspešnim nego što zapravo su i bili. Pre braka je se isto imala tako neke slabije muškarce, da si ti bila jača od njih? Dobro, znaš šta, ne mislim ja da sam bila jača od svog supruga bivšeg. Ne misliš to? On je, kako ti kažemo, pričat ćemo o njemu. Da, pričat ćemo o njemu. Da se ogradim odmah, da ne mislim da sam ja nešto mnogo jača od njega, ali da sam
možda bila ono što on nije hteo i žele u životu, a možda ni... Sad s ove tačke gledišta, mislim da nije bio pravi izbor u smislu partnera, ali mislim da je odličan kao otac i da tu nisam pogrešila i zahvaljujem Bogu što sam tada se odlučila da se ostvarim kao majka. I za mene je taj brak, koliko god da je neuspešan i poraz, zato što sam se razvela, opet dragoceno iskustvo. I danas ne bih bila ovo što jesam da nisam prošla to što sam prošla u tom braku. Jel voliš svog bivšeg supruga? Volim. Kao oca svog deteta i kao osobu, da. Kao osobu, da. Kao prijatelja, da. Mislim, vidi, ne mogu kažem sad i da smo mi neki prijatelji. Pa ne možeš. Imamo korektan odnos. Da, eto, bilo sve tako sjajno i bajno, ostali bi u braku, jel tako? Tako da, mogu samo da kažem da je mnogo bolji kao bivši suprug nego kao suprug. Da sam znala, često kažem, mnogo ranije bi se razvela. U smislu, to je taj neki strah, znaš, plaši se. Jesi bolje od njega? Ali u kom smislu bolje? U svakom smislu. Ne, u svakom smislu. Ne mislim da sam bolja od njega. Ne mislim da sam bolja od bilo koga. Mogu samo da pričam u svoje ime, ne želim da se upoređujem ni sa njim, ni sa bilo kim na ovom svetu. Jel bi oprostila neke stvari? Koje? Zavisi koje. Opraštam ja baš... Vidi, opraštam, ali ne zaboravljam. Čekaj, ajmo na sljedeći naslov. Ajde, molim ti, idemo na sljedeći naslov. Znači, ovo sam objasnila. Zato psihičku torturu, to je ono kad te neko psihički... Slušaj, ajmo na sljedeći naslov i tu ćemo da zaokružimo sve. Jel možeš? Ajmo, gledamo sljedeći naslov. Voditeljka je bila u braku sa srpskim glumcem koga je prva žena optužila za nasilje sa kojom ima sina. Od njegovih batina sam imala operaciju ispod oka. Da. Jel ona imala tu operaciju ispod oka? Iskreno ne znam. Jel ga tužila? Ni to čak ne znam. Kako ne znaš, a bila si njegova supruga? Znaš šta, to se sve dešavalo mnogo pre nego što sam ja njega upoznala. Pa dobro, nikad niste potegli tu temu. Ali nije on taj tip muškarci čoveka. On takve stvari ne odaje čak ni svom trenutnom partneru. Ne da odaje, nego je prosto on ima svoju priču, ona svoju. I ja sad iskreno više posle svih ovih godina ne znam šta je istina. Ja samo znam da on mene nikada nije fizički tretirao. Apsolutno nikada. Niti sam ja taj tip žene. Da to tolerišem. Pa nekako mi ne deluješ da si neko ko bi mogao baš... Ne, ja sam dupla lavica u horoskopu, ne dam ja na sebe. Tako da, ono što ja imam da kažem o njemu jeste da je jako dobar kao otac i da mi imamo jako lepu saradnju, slično vaspitanje. Ne mogu kažem isto, zato što sam ja majka, on je otac. I jeste možda u tom smislu drugačije, ali se trudi oko našeg mate i to je meni najvažnije. Bojana, ti tako pričaš lepo o njemu kao da ti je on drug iz osnovne škole i da ste zajedno delili užinu iz sokića. Zato što ja imam dete sa njim. Ja ne mogu da podržavam žene, pa čak i njegovu prvu suprugu. Ona ima dete isto sa njim, sina. I ja mislim da tu najveće posledice imaju deca. I zašto bi moj Matea imao sada posledicu zbog mog lošeg izbora? Šta je bio razlog kraha vašeg odnosa? Šta se uopšte desilo tu? Mi smo totalno drugačiji. Vi ste se razveli zato što ste totalno drugačiji. Pa vidi, ja sam njega upoznala sa 21 godinu, pre njega sam imala jednu vezu i prosto mislim da ja tada uopšte nisam ni znala šta je brak. Šta je suprug, šta je bračni život do kraja života. Bojana, a šta je presudilo onda da se udaš u 21. godini? Pa vidi, ne znam, evo sad, posle svih ovih godina, ne znam, iskreno ti kažem. Možda ta neka trenutna zaljubljenost, pa ti nekako poletiš, pa misliš to je to, a zapravo nije. A bi se udala ponovo? Da. Stvarno? Sad ne znam da bih išla ono da potpisujem i to, ali da bih voljela bih da... da živim sa nekim do kraja života. Zašto da ne? Verujem u ljubav, ljubav me pokreće. I meni je ljubav na prvo mesto. Razlog ne postoji uopšte, znači vi se samo niste našli. Pa postoji razlog, to je nepoštovanje, nerazumevanje, totalno drugačiji, nismo imali iste ciljeve. Da bi se nekim opstao, morate da imate zajednički cilj, tako da težite kaj... Pa nekako nismo bili tim. Znaš, u braku moraš da imaš... partnera koji je sa tobom u svakoj situaciji, kada je loše i kada je lepo, da imate isti cilj, da timski radite, a mi smo nekako radili svako za sebe. U kojim situacijama ti nije poštovao? Nije poštovao neke, da kažem, moje želje. Eto, moje neke želje i moje neke poglede na svet, nismo isto razmišljali. Jel možeš da mi, da konkretno da mi kažeš, na primjer, koja je tvoja želja bila koju...
glumac Lazić nije mogao da ispuni. Da, nema tu ništa sad konkretno da ti ja sad kažem, e vidi, razvela sam se zato što me on, na primjer, prevario. Mm-hmm. Mislim, kako ti kažem, ili razvela sam se zato što on mene nije hteo da vodi na Maldive. Mm-hmm. Mislim, nije ispunio tu želju, mislim, glupost. Prosto, kad sa nekim nisi, nije to to. Nismo bili srećni. Ja stvarno nisam bila pred kraj svog braka srećna i mnogo dugo pre toga nisam bila srećna, ali sad sam se nekako nadala bit će bolje, proći će. I eto, nije prošlo, nije bilo bolje i razvela sam se. Možda čak u tom momentu ja nisam ni imala, da kažeš, uslove da se razvedeš. Znaš ono, čekam bolju priliku, čekam bolji posao, čekam bolju finansijsku situaciju. Ja u tom momentu ništa nisam znači, imala kako treba. Znači ti si rešila i to je to. Nisam rešila preko noći, rešavala sam to jako dugo i taj proces mislim da je najgori. Meni kada sam se razvela, sam se preporodila zapravo, ali mi je taj proces da donesem tu odluku bio jako... Ja sam dete razvedenih roditelja, onda mi je nekako bila ta želja, možda i prevelika želja da ja imam tu svoju porodicu. Lavica sam i nekako mi je porodica i ljubav, to mi je... Koliko ste još bili u braku? 6-7 godina? 7 godina, da. 7 godina? Da, da. Tako da, eto, ne možeš ništa na silu. I ne treba siliti, treba slušati sebe, svoj osjećaj, organizam. Kažu da je ta 7. godina kritična. Meni je bila svaka kritična. Od prve do 7. Tako da nije ta 7. nama ništa loše donela, nego smo mi sami sebi mi to lagano, napravili. Mi lagano dođemo do istine. Pa da, i do jesmo, da. I do razloga. Snatezanje, da, da. Dobro, jel se viđate ovako privatno, ne? Pa ne. Ne. Slab. A na primjer sad kad bi on došao, kad bi se desila situacija negde, ne znam, vas dvoje zajedno, nešto, aha. I na primjer da hoće da te poljubi ili nešto. Gde je Stefane da me poljubi? U glavu. U čelo da me poljubi. Ne, ba, nikako. Ne. Pa vidi, poljubi me se mi nekad ono u obraz, ko sad tebe kad sam videla pre emisije, ali... Retko. Naše dete je veliko, ima 12 godina. Jel on zna da tata i mama više nisu zajedno? Kako ne zna? Jel zna razlog? Mislim, nije još je mali, pitao. Ali nije te pitao. Nije me nikada pitao, samo mi je nedavno rekao, mama, šta ti misliš, da li je moj tata i dalje zaljubljen u tebe? A mama šta kaže? Nije, sigurna sam da nije. Tako da, eto, da. Bojana, kao i svako dete. Pa jeste, nije on meni ovaj pravio... On ne zna za to, on želi da vas dvoje budete zajedno. Čak više ni to ne želi, verujem. Da. Pa on dobro, se navikao. Ti si mu tu... On živi sa tobom, jel' tako? On živi sa mnom i ja sam jedna, stvarno mogu to za sebe reći, super mama. Znam. Da. Znam. Mnogo sam oposvećena i nije ono da ja sad to nešto na silu, da to sad kao hoću zato što to tako mora, nego ja stvarno uživam u majčinstvu i mnogo nam je nekako, eto, baš ne mi leži. Mama Bojana zna da kaže ne, ne može to mate. Kažem, ali nisam dosledna. Kažem ne. Veruješ da ti znaš, ja njega iskritikujem najstrašnije kazni, ga on onda da spava, ja sačekam da on zaspi, uđem u sobu i ljubim ga. Koliko mi je da, teško razum. I koliko nisam dosledna, da. Bojana, si sada sama ili imaš nekog? Nisam sama, u vezi sam. Dugo. koliko traje veza? Pa skoro 2,5 godine. Kriješ ga kao zmija noge. Kriješ ga kao zmija noge, znači, postoje dva, u stvari... Postoje dva razloga zašto ga krijem, a? Postoje dva ajde, razloga. Čujem. I sad evo malo, evo tebi je malo ekskluzive da ja tebi dam. Dobro. Kažu ili je oženjen. Aha, jeste? Dobro. Ili je javna ličnost. Ni jedno, ni drugo. Što ga kriješ? Pa čovjek nije iz javnog života, total, on ne voli ni da se fotografiše. Koliko ste zajedno? 2,5 godine skoro, da. Pa Bojana, onda to je već ljubav. Jeste, stvarno je velika ljubav i mi se ne krijemo, kako ti kažem, mi idemo na sva javna mesta, to što mene nikad niko nije slikao sa njim ili nikad niko nije video. Šta ja da radim, da. Nije sad da se mi krijemo, ne izlazimo iz kuće i krijemo da, se, jasno, ovaj, tajna jasno. Veza, tajna ljubav, nego prosto... Jeste upoznala sina sa njim? Jes. Stvarno? Da. Jel živite sad svi troje? Ne. Ne. Ja živim sama sa svojim sinom, ali sam ga upoznala sa njim i to mi je bila, iskreno da kažem, ja mislim da nikad veću tremu nisam u životu imala. Da. Zato što mi je mnogo važno što će mate da kaže. Naravno. I prvi put u životu, mislim, ja sam se razvela pre skoro 6 godina, 5-6 godina više i ne znam. I prvi put u životu da sam ja mate i rekla mama ima nekoga. Tako da je to meni, evo ja meni sad ovo, ja prezvala sam kada da, zato što jasno, mi je stvarno pa bila velika trema. Normalno.
I ne volim ja nešto, do sada nisam volila da mešam nekako ta dva sveta. Matea mi je nekako jedan svet, a ovo drugo, ovo, s kim ću ja da budem, šta ću da radim, nekako sam uvek odvajala. Međutim, ja sam stvarno nekako sigurna da sam upoznala ljubav svog života i iz tog razloga koliko sam... Koliko ima godina on? Pak tako, moje godište. I kako se zove? Ne mogu da kažem. Možeš samo ime da mi kažeš? Ni ime, ništa. Bože, moram malo ovo da popijem. Imate šećer. Dobro. Nema. Mm-hmm. Bez imeni. Okej, okay. Ništa, možemo dalje. Ajde, idemo dalje. Ajde, sljedeći nastav. Opasan si, Stefane. Kaže ovako. Bilo je puno nepristojnih ponuda. Voditeljka sve priznala, sama se borim. Ko ti pomaže, Bojana, u životu... Kroz ono, mislim, kao ono, trebaju nam pare, čovječe, treba kroz kuću, treba u stan, treba u dete. Znaš, ti radiš puno, razumeš, baviš se javnim poslom, nisi 24/7 sa detetom. Jel plaćaš neku ženu da ga čuva, šta se dešava? Da, pa znaš šta, oni sad veliki, ima 12 godina, mi smo prošli to čuvanje i ostalo. Meni je malo bilo teško zato što ja ovdje živim apsolutno sama. U smislu, moj život u Crnoj Gori i ja nisam imala tu vrstu pomoći zato što je meni... Su roditelji jako mladi ljudi, oni imaju 55 godina, tako da rade ljudi, znaš, ne mogu sad da se oni da daju otkaz i da dođu da žive u Beograd zbog mene i da meni pomažu u tom smislu, ali mi je kroz život mama bila najveća podrška. Ona mi je naravno najviše pomogla i kad sam se razvela prvih nekoliko mjeseci da stanem na noge, što bi se reklo. A danas mi, ne to u finansijskom smislu, iskreno, ja radim od svoje 17. godine, 16. i 17. I kada sam išla u srednju školu, ja sam radila vikendom. Isto ja. Da, tako da ja nisam imala, a mnogo puta u životu nisam imala, ja nikad ni od koga nisam tražila. Ja čak ni od mame koja je mogla da mi pomogne, kada nisam mogla da sama sebi obezbedim neke stvari, ja sam krila da nemam. Ne volim prosto. Evo danas, hvala Bogu, sam u mogućnosti pa mogu da pomogne malo i mami i tati. Hvala Bogu. Da, hvala Bogu, ali ne volim da tražim ljudima i ja mislim da je to negde najveća predrasuda, lažna, da kažem, neka slika o meni, a to da ja tako ljudima izgledam kao da ja se kačim na nekoga da bih došla do nekog svog cilja ili da bih sebi nešto obezbedila. Nikad nikomi ništa u životu u tom smislu nije pomagao. Najviše mi je, kažem ti, pomogla moja mama i danas mi moj partner mnogo pomaže u životu, ali ne u tom finansijskom, nego tu je uz mene, podržava me i stvarno imam prvi put. To je najvažnija podrška. Jeste, prvi put imam najboljeg prijatelja u partneru. A dobro, da se desi, na primjer, sada da on kaže, pa evo, evo ti 200, 300, 500 evra, da imaš da ti se nađe. Pa mislim, desi se. Pa to su mi normalne stvari. Desi se, ali... Kako da ti kažem? Jesu, normalne su stvari, desi se, ali ne to tako 200, 300, 500, nego... 1000, 2, 3. Da, malo više kao šans. On meni pomogne, ja njemu, ne znam, kako ti kažem, baš smo najbolji prijatelji. Pa kako se zove taj dobri čovjek? Ne mogu da kažem, znam se kažem ime pa da mi ga neka koleginica napadne. Zašto da ga napadne? Koliko ga hvalim, čoveče. Ti znaš da smo mi u deficitu takvih muškaraca? Nema danas kvalitetnih muškaraca. Slušaj, Bojana. Ovo je moja retkost. Slušaj, Bojana, da ti kažem jednu stvar. Ti, kako pričaš sada o njemu, izvini, trebalo bi da se ponosiš da kažeš jeste, to je taj. I njega imam ja. I on mene. Ali šta bi značilo ime? Ništa. Pa dobro, čovjek, niti ga ima na društvenim mrežama, niti je u medijima. Da. Ne. Miloš. Nije. Petar. Marko. Zoran. Idemo, Stefane, sljedeći naslov. Radojica. Radojica, jeste. Radojica i Bojana, da. Ajmo dalje. Ajde. Kaže ovako. Rado bih je išamrla. Viki Miljković godinama nije gostovala u njenoj emisiji. Voditeljka je otkrila sve o sukobu. Da. A stvarno nije gostovala. I evo i sad, evo, veruj mi, posle ovog naslova, samo ti kažem, ovo je baš bilo preglupo što sam izjavila, to je u Amidžiju. A to je zato što je meni brži jezik od pameti. Ali da, ti to stvarno, evo, ja stvarno mislim da ti to misliš, iskreno. Pa vidi, sad baš da bih joj lupila šamar, ne, ali da me nervira u tom smislu da sa ženom, evo i nakon toga, mi si dalje nismo dogovorile za emisiju. A što, Bojana?
Ne znači da je Viki neprofesionalna, nego prosto ne znam, nikako da se pogodimo sa svima, nešto nađemo taj neki termin sa njom, evo i dalje, ništa se nije desilo. Jel te nervira to kod javnih ličnosti? Da, jako me to nervira, zato što mi je nemoguće da ja sad, mislim, vidi, nismo mi neka uslužna delatnost, da sad kad oni izdaju novu pesmu, mi sam moram čekamo novu pesmu, novi CD, povod da bi ti gostova, mislim. Bojana, jesi nekada imala situaciju da si rekla da li je moguće da mi je pevač, pevačica, glumac, TV lice, da mi je to rekao? U emisiji ili ne, u razgovoru? Ne, tokom zvanja i tako to. Pa ne, zato što sam, ne znam, nekako sam navikla na te njihove odgovore, tako da nisam ni u kakvom šoku. A znam ja sa ljudima. Ja nagovorim i one, veruj mi, koji ne dolaze, ja njih i takako nagovorim. I to mi je, da kažem, neka moja sposobnost i prednost. Evo sad u premijeri, kogod ne dolazi, Nemanja i Tijena kažu, ostavite to Bojani. Sigurno će ga ubediti ili sigurno će je ubediti. Tako da, evo, od kako sam na Pinku već godinu i po dana, sa svima se baš onako dosta lepo dogovaram i nađemo taj neki termin. Ali, znaš šta, to su godine i godine unazad. Ja sve te ljude lično i privatno poznajem. Ne družim se ja sa njima svakodnevno, ali imamo neku lepu komunikaciju. Tako da, dobro mi ide što se tiče toga, da kažem, ubeđivanja da dođu. Da dođu. Jel postoji neko koga nikada ne bi ugostila? Da kažeš, znaš šta, nikad ne bih ugostila. Ne. Niko. Apsolutno. Znaš šta, ja ne volim kada ljudi, to se dešava sad sa realitijem. Ja ne bih mogla da pričam sa učesnicima realitija. Zbog čega? Apsolutno, ja to ništa ne doživljam lično, sve gledam profesionalno. To ti je posao. Tako je. I nemam ja sad to kao ne bih radila reality, ne bih, kako ti kažeš, ne bih intervjuisala članove, učesnike, bih sve. Kogod ima interesantnu priču, ko je dobar sagovornik, ja bih vrlo rado uradila intervju sa njim. Jesi imala nepristojne ponude u životu? Jesu, ja to ne krijem. Šta ti nude? Pa vidi, nepristojne. Znaš šta, ljudi kada vide plava, pa kao i nekog prijatnog izgleda, misle sa njom će lako. Međutim, ja sam sve, samo nisam laka osoba, u svakom smislu te reči. Vrlo sam ja i sama sebi sam teška, kamoli drugima, tako da bilo je, ali mislim, on pokuša ili ona, ali ja imam... A šta? Šta ti kažu? Šta ti daju? Šta ti nude? Pa znaš šta, više sam ja to doživljavala kao mlađa kad sam bila na izboru za mis. Ste nudili novac nekad? Ne, ne. To stvarno ne. Nisu. Nisu mi nudili novac, ali... Nudili su mi te neke ručkove, večere, sastanke, putovanja, pa ćemo mi tamo da rešimo ovakav ili onakav projekat. Kažem, nisam zainteresovana. Osta dok ja ovde. Osta de Bojana tu, evo je kod mene na hajpu. I sljedeći naslov mnogo govori. Ajde vidimo. Ajde. Ajde. Sama menjam sijalicu stanu. Bojana važi za jednu od najzgodnijih voditeljki, a muškarca ni na vidiku. E pa vidi, to je tada bilo. To je tada bilo, ali sad, ove, ne znam, kao, odnedavno si, pošto su oni, na šta radi? Ja sam baš bunario. Bunario si, da. Pa ovo je tada bilo pre 3 godine. Ovo je bilo. Ihaha. Da, da. Jel sad Radojica menja sjelicu? A nisam ni tada menjala sama sjelicu. Nisi, ko je tada menjala? Hausmeister. Hausmeister. Da. A jel sad menja Radojica ili ti? Radojica. Radojica? Radojica mi pomaže, da. Jel se pelje na stolicu pa menja ili može da dohvati na prstiće? Znaš šta, kupimo jednu kvalitetnu pa je ne menjamo po 3-4 godine. Ali to je što ja pitam. Pitam te da li se popne na onu hoklicu pa zavije ili može na prstiće malo i da zavije? A imam visoke plafone, mora hoklica. A imaš visoke? Da, da, da. Salonci oni. Nisu salonci, ali visoko. Opasan je Radojica, uf, uf, uf. Ajme dalje, može? Ajde. Je li okej? Sve okej. Mislim da Radojici nije u redu. Mislim, da. Radojice, pozdravljamo te ukoliko budeš gledao ovu emisiju. Gledat će sigurno. Ajme. Kad to radim, spuštam roletne. Bojana Lazić priznala šta se dešava kad je niko ne gleda. Da. Ovdje svi aludiraju na seks. A ti kažeš šta? Po čemu ljudi o tome? Nije tačno, nego šta radim kad spustim roletne? A nije, te stvarno radim u tvoje, ne znam. Gledaš film? Ma ne. Uključim muziku i igram. Kako igraš? I igram onako kako ja hoću i kako se u tom momentu osjećam. Ali to je uglavnom pred neki izlazak. Znaš ono, šminkam se, sređujem se, pa sama sebe zavodim i tako to. Sama se? Da, da, da. Šta radiš ti, Radojice? A to je kad Radojica nije kod kuće. Kad sam sama, pa se skroz opustim. Za sve pare. Roletne rade, sve funkcioniše. Sve funkcioniše.
Dobro. Spustim i igram. Dobro. Da, znači, spuštaš da te ne bi niko gledao sa strane, da ne bi neko slikao, da ne bi... A slušaj, živim na prvom spratu, znaš, a imam dole teretanu, malo pre sam ti objasnila, i parking je prepun. I kad padne mrak, ja upalim svetla, sve se vidi s parkinga, onda ja lepo spustim, što bi gledali ljudi moje tačke. To ti super ventil da se ti isprazniš. Ja se izđuskam. Nisam se ništa promenila, sam ti poslednjih 20-30 godina ista. Koliko? Glava je ista, kažem ti, ja stvarno od 9-10 godine tako igram, džipam samo po kući, tako i dan danas. Opasna si, Lazić. Ajmo dalje. Možemo? Ajde. Ajde. Šok u emisiji Uživo. Bivši muž Bojana Lazić se uključio. Ona je uvek žena mog života. Nije mnogo trošila kada je bila sa mnom. Skromna, ja ti lepo kažem malo pre. Skromna si. Skromna. Ja mi objasni ovo. Nije mnogo trošila kada je bila sa mnom. Jo, znaš šta, on se uživo uključio sa Nemanjom. Ti si dupla lavica, ili tako? Jeste. Aha. Da, dupla. Dupla lavica. Što znaš nešto o lavicama? A, znam ja mnogo toga, znaš. Mm. Ali nije baš tipično da ne trošite. Lavice? Mhm. I to duple. Pa ja trošim onoliko koliko imam. Da, pa vidi, nisam nešto iskreno ti kažem. Dosta sam ja ekonomična. Majke mi, ne znam, vidim da nešto... Kupaš nekad na akcijama? Na akcijama? Ne, ne pratim to sad. Stvarno? Te akcije i to mi je već gubljenje vremena. Da, ti pošalješ Radojicu, pa Radojica ovdje igra. Aha, 240... Ni Radojica ne prati akcije. Ne, ne pratim akcije, ali ne... Čekaj. Volim da lupam, imam dobru obuću i dobre torbe. Koliko daš za torbu? Pa sad je to glupo da pričam sad o cenama. A čekaj, možda daš na primjer, jer bi dala 2000 evra za torbu? Pa da imam, da. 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 Ne bi žalila to, voliš to. Ne bi žalila. Torbe i obuću volim, ali ovako sve, evo, na primjer, ovo je z***na haljina. Možemo, ja se obučem i za 2-3 hiljade, pa to izgleda. Pa ko ume da ponese? Ko ume da iznese, taj može i džak. Taj može i džak da nauče, razumeš? Nisam opterećena, stvarno, ozbiljno ti kažem, nisam uopšte opterećena sad da ja to nešto moram. I sve u životu što imam i što sam kupila, to mi je bilo bez pritiska. Nema sad ono, jao, ja bih volela i sad da gorim od želje. Ali si uvek skockana, uvek si ti to tako lepo, fino, slatko, sve lepo. Pa ja sam esteta po prirodi. E, znaš? Vidim neke paparaco fotke i ovo i ono i sve je to uvek lepo negde, nigde, znaš. Stvarno sam esteta popred. Ja ne bih mogla da radim emisiju koliko god da sve znam o sagovorniku da sam upućena, a da se nisam lepo sredila i da se lepo ne osjećam. Da li bi ugostila svog bivšeg muža Žarka Lazića u emisiju? Bih, da. Pa on je bio. Već, mislim, nije bio kod mene u studiju, ali bio... Zanima me kod tebe u studiju. Bih, da. Zašto da ne? Ako postoji povod, ako ima novu pesmu, novi CD i to. Smo uslužna delatnost. Novi projekat. Jel misliš da si dalje žena njegovog života? Pa to je on rekao. A šta ti misliš? Pa iskreno ti kažem, uopšte ne razmišljam. Ne zanima te to više? Ja iskreno mislim da sam ja žena njegovog života, on nikada ne bi dozvolio da njega ostavim. Tako da te priče... Bojana, iskrena si. Iskrena si. Iskrena si i... Ovo se zove pretres. Morate pitam, je li istina da je on alkoholičar, da pije, da je dolazio kući pijan? Ne, ne. Nisam. Da nije znao šta govori? Ma, to su budalaštine. Ja ne znam uopšte... Da se stvarno to nije desilo? Ma kakve. Evo ja ti najiskrenije govorim. Vidi, prvo ja nisam tip koji bi mogao da bude sa nekim poročnim tipom. Ja nisam ni ti pušač, ni ti alkoholičar. Vrlo vodim računa o svom stilu života. Volim prvenstveno, mi je zdravlje najvažnije. Tako da se ja ne bih lepo osjećala i ne bih mogla da živim sa nekim ko je alkoholičar. Znaš šta, pisala se o tome, Bojana? Vidi, o glumcima kruže uvek te neke stvari da su poročni. Žarko je prvo vrlo vredan, jako sposoban, mnogo voli da radi. Ja bih pre rekla za njega da je on radoholičar nego alkoholičar, zato što je to čovek koji mrzi praznike jer se praznicima ne radi. Ja sam sad stvarno najiskrenija. Tako da... Zaista ne bih mogla ni da napravim dete sa nekim ko je alkoholičar. Je li teško bilo živjeti sa nekim takim čovjekom koji je... Radoholičarom. Ne alkoholičarom, nego... Pa znaš šta, možda smo si tu negde malo, znaš. Ja sam stvarno tip onako koji ja volim da radim i normalno je... Ja sam ekskluziva, kažu da sam brak. Da, ali da sad neko radi 24, meni je to malo bez vesa. Ali pisalo se, kažem ti, baš se pisalo tada... Što se o njemu svašta? I si čitala, si imala prilike da čitaš? Znaš ti, ja njega, evo, sad u poslednje vreme sam naravno čitala i pozvao me, eto, baš tom prilikom. Ja njega to uopšte ne interesuje.
On je totalno čovek, mene bi to pogodilo. I to je super. I to je super. Pa verovatno u njegove glavi super. On gleda svoje posla, svoj život. Da. A tebi bi pogodilo. Pa mene bi, ja sam malo emotivnija. Vi ste lavice malo ranjene. Yes. Duše. Možemo dalje? Ajde. Gledaj sad ovo. Sloba Vasić u vezi sa atraktivnom voditeljkom. Užas. Iskreno, hvala što si me ovo pitao. Nikad nisam bila u vezi sa Slobom i mi se jesmo družili u nekom periodu života kada sam ja radila na prošloj televiziji i to je više tada bilo zato što da se napravi eto tako neka priča između voditeljke i grand pevača. A kako se boja na to? Kako da se napravi? Što te nisu povezali sa Jocom Stefanovićem? Što pa te nisam nisu povezali... se u tom momentu družila sa Jocom. Ti si se družila sa, ti si sa puno estrade družiš. Ali ne družim se, mislim, nisam se družila ni sa Slobom, nego dovoljno ti je par puta negde da smo nekam na nekom okupljanju događaju, pa se to tako nikada nismo bili u vezi, da. Bože. Stvarno nisam. A čekaj, si se nekad zabavljala sa javnim, nekom javnom ličiš? Pa samo sam sa bivšim suprugom. Sigurna? Sigurna sam. Si iskrena? Iskrena sam. Si sigurna? Seti se. Ovo se pisalo. Ja čak mislim... Šta ti misliš što me živo interesuje? Da je on tada objavio sliku sa tobom i napisao jedan lep tekst ispod slike. Na svom Instagram profilu. Ne sećam se iskreno. Nikad nije bio ni poljubac. Ma kakav poljubac? Stvarno. Ne, tu... Pa prošla je, kažem. Pa vidi, ja bih rekla. Stvarno, nema razloga da lažemo. Mm-hmm. Se čovek oženio, čitam u novinama. Ti ja... se udala, razvela. Ma bre, mene, da, što ne bih rekla. Evo, da. Stvarno, da sad me pitaš za neku sa kim sam bila, ja ću ti reći. Ako znaš. Uf, ajmo dalje, idemo na sledeći naslov. Plače i po dva sata bez prestanka. Mm-hmm. Bojana Lazić otkrila škakljive detalje. Krah braka je potpuno uništio. Mm-hmm. Jo, eto. Ti ličim neku uništenu ženu. Ali mislim da plačeš. Mislim da si emotivna i mislim da kad kreneš da plačeš, druže, da se cediš, da se setiš i onoga pre 30 godina šta je bilo. A zašto to misliš? Stvarno se tako deluje? Nije. Stvarno? Šalim se. Čekaj, plačem. Pa jesam emotivna. Mnogo. Da. Sad da li plačem po dva sata, dešavalo se i po dva dana, odmah da ti kažem. Ali znaš šta? Šta može te pogodi? Šta te pogodi u srce onako i da ti krenu suze? Nepravda. Nepravda me najviše pogađa, da. Nikako da se naviknem na tu nepravdu. Ali nešto kad kažem nepravda, mislim ono, ja nekad stvarno mislim da imam... Mislim, sad to zavisi, naravno, verovatno i ti imaš, svaki čovjek ima svoje muke, ali nekako mislim da preveliki teret imam, a da ljudi misle da je meni mnogo lako u životu i onda, znaš ono, često mi se dešava da mi kolege na poslu kažu ja, daj mi je tvoj mozak dva dana da odmorim, zapravo koliko ja to prikrivam. Znaš, i onda puknem, i onda uzmem, pa plačem, ali mi bude bolje. Zbog čega si plakala? Okay, stvarno leče. Da. Zbog čega si plakala posljednji put? Posljednji put... Jo, ne mogu da se setim, iskreno ti kažem, nisam plakala sad nešto u posljednje vreme, ali... Pa ne znam, tako je to. Pa dobro, ti si sad srećna, zadovoljna, zaljubljena, ispunjena i žena i majka. Jest. I poslovno i privatno, razumeš? Pa jesam, ali zaplačem ja, na primjer, i danas zato što sam srećna i zadovoljna, pa... Osjetila sam na sina najviše, da. Iskreno, da. A dobro, i on nije... kad mi ispričao neku priču, nešto što mu se dogodilo, ja onako znam... I prenela sam mu to i on je mnogo emotivan i krivo mi je zbog toga. Baš sam mu prenela, baš je onako, s obzirom da je dečak dosta previše emotivan. Ja sam mislila ću time da napravim nešto dobro, da on sutra bude empatičan i da ima osjećaj, a u stvari ima previše osjećaja za druge. I gledam to sad malo da iskorenim, ali teško. Teško, sad potrudi je već kasno se. Što bi se rekla. Potrudi se. Da. Pa ali... dobro, lepo si ti rekla, suze su okej. Okay. Jesu, leče sasvim. Dušu. Da. Leče dušu. A i nekad je lepo da pokažeš i tu ranjivost i... Ne, bilo kome. I ne bilo svima, kome, nije sramota ne. To. Znaš. Pa dobro, nije sramota naravno, ali ne mislim muškaraca... da treba sad odem na posao i tamo da plačem pred bilo kim. Naravno, kim, znaš, ali svom partneru, najboljem prijatelju, da. Ostalim ljudima ne. A šta misliš, da li muškarci plaču za tobom? plaču. Šalim se, pa dešava. Plačite, suze su okej. Plačite. Pa plaču, vjerovatno. Mislim, sad trenutno ne plače niko zbog mene. Bojana, ja sam večeras pripremio jedno iznenađenje za tebe. Aha. Pošto nisi htjela da mi kažeš ko je tvoj muškarac. Dobro. Ja sam se potrudio. Dajde bre, Stefan, izgovori.
baš, zbola me stomak već. Ne, ne, ja sam se potrudio da, da ti večeras da obelodanimo. Dobro. Ko je muškarac? Ko je Radojica? Ko je Radojica, kako? Jeste. Pa potrudio sam se. Ja sam tebe malo pratio, malo ovamo, tamo. Dobro. I večeras premijerno, da li si spremna? Ne, da. Nisam spremna. Zašto? A šta, imaš fotografiju neku ili? Ne, ne, video snimak. Hajde baš da vidim. Zezaš mi? Ne zezam. Imamo jedan prilog i ja sam zaista se potrudio. Trebalo mi je vremena. Koliko? Trebalo mi je vremena. Sad nadam glumiš. Se da nećeš da ne glumim. Znam 100%. Ne. Ajde ja samo radim svoj posao, ja sam voditelj, novinar. Ajde. I pored toga glumac. I glumac, zato kažem, zato mislim ali, da ovaj, ali zaista sam se potrudio i nije mi bilo svejedno. Nadam se da nećeš da se naljutiš na mene. Da vidim da li je to uopšte Radojica prvo. Pa jeste Radojica, jeste. Kako znaš? Niko nije uspao i svi su se čudili kako si mogao. Ajde. Jesi spremna? Jesam. Nemoj mi zamjeriš, molim Neću. Te. To je samo deo mog posla. Ajde. Gledamo prilog. Evo, možeš da pogledaš. Želimo ti da budeš zauvek tako zaljubljena kao što si sada. I da te sin sluša svaki dan, a posebno nedeljom kad ga ostaviš na slobodi. Bojana, samo da ti kažemo da nikada veće poštenje nije došlo u našu emisiju. I samo da znaš da ni ti nisi sanjala koliko možeš da budeš dobar radnik. Joj bre, Stefane, hvala ti što nije Radojica. Od mene imaš ručak. Pa da, ne, stvarno svaka čast. Pa lepo je, kažem, glumiš. Malo. Odličan si glumac i odličan si voditelj. Savršen novinar, svaka čast. Stvarno, hvala skidam kapu. Ti, hvala da. Ti. Da, volim Nemanju i Tijenu. Stvarno ih volim. Stvarno ih volim i drago mi je tebe. Da. Hvala, da. Vi ste jedan trio, jedan tim. Jesmo, da. Sa kim se bolje slažeš, sa Nemanjom ili sa Tijenom? Znaš da su oni istog dana rođeni, rakovi u horoskopu, podjednako su teški, i oni i ona. Iskreno, sa Nemanjom sam se odmah na prvu povezala sa energijom, sa Tijenom iskreno odmah nisam, ali sada se super slažemo, bilo je tu svega u početku, zato što su nas onako i drugi, pa i pisali su malo, su htjeli da nas jesu. Posvađaju. Aha, i neko rivalstvo, ovo, ono. I da, i stvarali rival, međutim, danas je to sve super i energetski smo se poklopile, pa čak su komentarisali da vizuelno ne idemo jedna uz drugu, kao da imamo totalno drugačiji stil, a sad smo se i tu nekako spojile. Pa mislim, spojile. Da. Mislim, meni to je cool. Pa i meni, da. Ne moramo baš da budemo iste skroz, da bi apsolutno. Bile kao dobre. Jel umeš da kažeš, ej, Tijana, ej, Nemanja, ja to neću? Naravno, pa ja prva kažem nešto kad mi ne odgovara, da. Pa ja sam ti baš ono tipična talavica. Znaš, ne znam ja da ćutim ili sad ja kao da odem pa malo da razmislim. Odmah kažem hoću, neću i sa mnom odmah znaš na čemu si. Na čemu si. Da. E, ja želim da se zahvalim i Tijani i Nemanji što su mi pomogli da napravimo ovo malo iznenađenje. Lepo, bravo, da. Super si se setio. Pa eto, sljedeći neki put stvarno Radojica da bude na našem ekranu. A znaš da sam stvarno u jednom momentu pomislila, kažem, jo Bože, i sad razmišljam gde si mogao, ali gde ti ne bi mene mogao da uhvatiš ni za glavu ni za rep. Zagladimo ili ne? Nećemo zagladimo. Neće. Ajmo na sljedeći naslov. Hvala Nemanji i Tijani Šeda. Da, hvala. Voditeljka u emisiji dobila poklon od dečka, ostala bez teksta. Ko ti je poklonio taj poklon? Beš neka plišana mečka velika? Ne. Plišana mečka to je bilo od... To je bilo ljudi, od nekog da, ljudi, da. Za scenografiju, za dan zaljume. Često mi on pošalje cveće. Ruže. Aha, da, cveće mi pošalje, s obzirom smo mi uživo i onda tako uđe kolega iz obezbeđenja i donese ruže i tako. Cveće, ruže, nebitno, da. A ko ti je poklonio pa to dečko, poslije? Pa dečko, trenutno. Kako se zove? Radojica. Ali lepo iznenađenje. Od Radojice, jeste. Lepo imati Radojicu. Pa da. Mislim, vidiš kako je to? Kako Radojica ima osjećaj, kako Radojica brine, kako... To je ono što si malo prepričala, da si već konačno našla prijatelja i partnera. Podršku. Da, nije rivalstvo i nema takmičenja između nas dvoje, da. Da. Evo, meni su... Konačno i mene Bog da pogleda. Jeste, meni su poslali isto. Evo. Jao, što ti le. Da, meni Milunka poslala cveće. A nešto ti malo, ne zalivaš ti to? Ne, pa Milunka mi poslala to. Hajmo dalje. Može, sljedeći naslov. Bojana Lazić pokazala seksi guzu, voditeljka u provokativnom izdanju. Ja sam to rekao i u najavi malo pre. Si radila silikone?
Da, i to sad hoću isto zato što se ovih dana baš piše o tome. Piše se da ideš kod plastičara, da ovo, da ono, da si radila, no, da ćeš nos raditi, da si radila oči, jagodice, grudi, guzu. Slušaj, kako tamo posladaš i zadnjicu da radim, pa mislim, ne. Zato što se o tome piše, ja sam bila na ovom, Bože, Blicovom poligrafu i tada u tom momentu je bilo pitanje da li si ikada radila bilo koju plastičnu korekciju, operaciju. Da, to je bilo pre neki godinu i nešto. Mm-hmm. Sam rekla ne, ne mogu kažem da ako je ne, jel' tako? Umeđu vremenu, letos ja sam imala prvi put korekciju, s obzirom da imam svoje prirodne velike grudi. Možda se vide fotografije od pre 10 i 15 godina. Čekaj, je li to prirodno? Sada. Samo da završim. To su prirodne grudi i onda sam ja radila zatezanje grudi. Kako to? Pa isto moraš da ideš pod nož, što bi se reklo, da bi tako da eto, to je moja jedina plastična i naravno imam eto usne malo koje malo botoks ovo ono čišćenje lica. Pa znaš šta, ja se strašno negujem, ja ne mogu kažem pa da ja sad da. Pa moraš top si da, pred kamerama. Jeste, tako da, ali ja nikad u životu mislim nos ako moram da operišem neću ga operisati. Jagodice isto, mislim. Znaš da su me čak natarali da sam morala da okačim svoju baku, ista sam ona, gde njena slika moja, i to sam morala da okačim na društvene mreže jer me toliko više zbog tog izgleda, ja ne znam, stvarno, kao sam neki Frankenstein, ništa. Ne znam šta ja to radim što ne rade svaka druga devojka. Bojana, a kad radiš to zatezanje grudi, jesi tako kaže? Da. Zatezanje grudi. Kod doktora Kojića. Eto, kod doktora. je li ima tu silikona uopšte ili nema? Pa ne, oni tebi stave taj neki, to nisu implanti koji se stavljaju kada hoćeš da uvećaš dobro grudi, nego stave taj neki, pa da kažemo, najmanji implant koji ti podigne grudi. Eto. Aha. Da. Možda kažemo da im ustali. Po nek može se kaže kako hoće. Ne sam ja zadovoljna da meni se to tako lepo stoji. To je bitno i da si prelepa. Da. I slušaj me, fotografije provokativne, voliš dekolte, voliš to da... Voli, ali voliš. Volim, iskreno. Pa stvarno volim. Volim da sam... Ne, pa i treba da voliš kad si lepa tako. Da, ne volim ja da sam vulgarna. I ja stvarno se nadam da nisam ni na jednoj fotografiji, ne znam... Kako ti kažem? Ono, samo lud čovjek može kaže da si vulgar. Da, ja eto, mislim, i sad imam dekolte, ali kako ti kažem, ma, rekao si najvi da je to moj glavni adut. Ne mislim stvarno, ali volim da se lepo sredim, da se lepo osjećam. No i treba, da viš kakva si. Ajde, kolutka, idemo dalje. Zaboravio Prijovićku, Peručica smuo voditeljku Bojanu Lazić. Eto, još jedna zvezda Grant. Šta si ti, šta ti radiš u Imperaciju? Ja sam bila u njegovom spotu, eto. Aha. I nakon spota smo bili u kontaktu najnormalnijem, kao što si ti mene zvao za gostovanje, tako sam i ja njega. Okačio je jednu fotografiju isto na svom profilu sa snimanje spota i odmah on i ja zajedno. Ima jedna fotografija gdje niste bili na snimanju spota? To je bilo u nekoj kafani, jel' tako? To je bilo posle snimanje spota. Istog dana. Dobro. Gde smo otišli kao svi da popijemo piće. Ne. Pa vidi, on, mislim, kako ti kažem, stvarno bih ti rekla da smo bili zajedno, ali nismo. Peručica je divan momak. Yes, divan momak. Šta misliš o njemu? O Peručici? Aha. Dugo ga nisam vidjela, ali mislim da je skroz okej, da. Sve okej, jel? Jeste. Pa meni su uglavnom sve te mlađe generacije skroz okej kao ljudi i eto tako. Ne družimo se sad, ali poštujemo se. Kako Radojica reaguje na naslov kad pročita nešto ovako? Ne voli Radojica uopšte medije. I... Pa znam, ali kad vidi ili ti kad dođeš kući kažeš e, Radojice, pogledaj. Pogledaj šta su napisali. A ne kažem ja njemu nikad pogledaj šta su napisali. Uglavnom, ili njemu pošalju pa mi on kaže. Aha. Kako on reaguje? To je još gore bre nekako kad mu on... Pa jest. Ne voli on to, jel? Ne. Jel mu smeta? Jel je ljubomoran? Ili... Pa nije da je ljubomoran, ali mu ne voli. A jesi ti ljubomorna? Mislim, vidi, ljubomorni smo i on i ja, ali sad na te naslove i tako... Granica normale. Da, ljubomorna sam. Slušaj. Da. Pa ljubomorno čuvam. Ono što imam. On ima i našta da bude ljubomoran. A imam i ja, znaš, nego ne znaš Radojica. Kad bi ga video, stop, pokazat ću ti posle. Aj sad. Posle kad se isključe kamere. Pa neće kamerman da ide da leti za tebe. Otkud ja znam? Idemo na sljedeći naslov. Kratka haljina i dubok dekolte. Bojana Lazić proslavila rođendan, muzičari odmah opkolili Bojanu. Mm-hmm. Ti si žena veseljak, yes, ti voliš sam muziku. Jesam, ja volim kafanu. Jel daješ pare muzici? Sve. Ne žališ? Ja sam ti malo kao muško. Za te, a imam i muški mozak, malo sam onako
Nisam ja tipična žena. Volim kafanu, volim muziku, volim dobro društvo, volim da pevam, volim da igram. Predovo, to je lepo. Muzika leči dušu. Obožavam. Ja volim jednom nedeljno obavezno. Praviš rođendane? Pa nešto, a ne nešto specijalno, iskreno. Ali evo, sad sam imao posljednji put obeležila nas par u Skadarliji. Koliko ljuljneš para za tako za rođendan? Za slavlje ili muzici? Pa sad, evo, nešto u Skadarliji nije nešto bilo iskreno. Ne znam koliko je bilo možda. 30-40 hiljada, ali bilo nas par. Koliko Bojani Lazić treba mesečno da može da pokrpi svoje potrepštine? Nemam ja puno troška koliko imam troškova oko deteta, iskreno. Dete, ne smijem ni da pitam. Investicija. Plaćam i časove fizike i matematike, nije nešto da je vredan za školu, pa onda sve to moram na silu. Tako da najviše ulažem u svog sina. Dobro, ali inače ovako za Bojanu? Pa ne znam sad koliko, ali dosta. Dobro. Skupo je, znaš i sam. Sve je preskupo. Sve je skupo. Šta je ovo, crni Stefane? Šta je ovo? Ja ne znam. Moramo tri posla da radimo. Ne znam kako ćemo preživimo ovo. Hajmo. Sljedeći naslov. Hajmo dalje. Bojana Lazić otkrila zašto je zadržala prezime bivšeg muža nakon razvoda. Da. A Bojana, što si zadržala? Jer ti nije sad ovako sad... Jer ti nije malo mučno kao ženi? Kao čoveku. Ja pretpostavljam da ti je i zbog deteta. Jeste, samo zbog njega. Zbog deteta, da. Kako je tvoje devojačko? Boljević. Boljević? Da, Bojana Boljević. Bojana Boljević. To je meni lepo. Jeste lepo, ali znaš šta, opet to gledam, ja sam pričala o tom delu baš sa Mateom, sa sinom. Mama mi je rekao, mama, ja baš ne bih volao da ti sad menjaš prezime i ja sam to, eto tako, ispoštovala njegovu želju. I samo zbog njega, ali razmišljam da promenim. Što me svi non stop pitaju, promenit ću, da. Sad kad mi isteknu dokumenta, verovatno i hoću. Ali znaš šta, i publika me već upoznala kao Lazić. Kao Lazić. Pa mi je možda sad to malo, a još ako se budem ponovo udala. A kako se prezvala Dojica? Ma. Na komu je prvo početno slovo? Isto R. Radojica. Isto R. Šali se. Samo je Radojica. Pusti, Stefane, molim te. Ne zbunjuj me više. A? Ne. Ajmo dalje. Ajmo. Idemo. Svašta sam znala da prećutim. Voditeljka odlasku sa bivšeg radnog mesta. Bojana, da li si imala neke nepristojne ponude na poslu? Ne. Da li te neko ponižavao? Ne, ni to. Da li si nekada naišla na osobu koja je rekla ova devojka ne ume da radi svoj posao? Da. Koliko hoćeš i bilo tako. Kako reaguješ na to? Nikako. Apsolutno, baš ovako kako piše, ono, vidi, nikad meni niko nije rekao sad u oči, ali pa znaš kako je to u ovom poslu. Ljudi ko ljudi, posao ko posao. Svašta pričaju, pa vidi, ja ne znam da li sam ikad u životu čula nešto lepo o sebi. Uglavnom su to sve ružni. Šta si čula najgore? Pa svašta pričaju za mene o meni. Ja sad i kad čitam te forume i to je katastrofa. Mogu ti kažem nešto? Da. Većinom, ja stvarno, kada mi neko dolazi u goste, ja baš volim da češljam. I da se tako malo negdje raspitam nešto, da vidim kako, šta, gdje, tu po gradu. Ovo ne. Ali ljudi u suštini misle, ovako kad te vide, znaš, dekolte, suknjica, prezgodna si, prelepa, tebe lice, non stop nasmejana, plava duga kosa, oči prelepi. Razumeš? Barbika. Ne, to si ti rekla. Ne mislim ovo što tako, prelepa si, ali barbike su za mene nešto drugo. Dobro. Da ti koristiš negdje svoj izgled, što se tiče posla, da bi došla do nekog cilja. Pa nema tu sad do nekog cilja. Ja sam tu gdje jesam, ne mislim samo zbog izgleda. Ne možeš ti samo da budeš lep u ovom poslu. Moraš nešto i da progovoriš i da tu napraviš nešto, neke rezultate. Ali da sam svoj, ja mislim da sam ja iskreno svoj taj izgled, kakav god daje nekome se dopada, nekome ne, iskoristila na najbolji mogući način. Eto, i da u tom smislu, znaš, verovatno je bilo gdje sam ja dobila nekad neke poslove jer sam bila možda u tom momentu dopadljiva i nakon fizičkog izgleda. I lepo se slikaš i sve to ima svoje. Mada mi kažu da sam lepša uživo, da sam na slici, pa i na slici i na TV-u dosta izveštačena. Da. Eto, tako da to je možda mali minus, ali šta da radim. Malo, pre me više volela kamera, iskreno. Sad malo manje. Iako sam bila mis fotogeničnosti, vidiš kako je to. Sve što je mlađe je slađe. Možda i to, da. Ajmo dalje. Prica pobedila Bojanu, odmerile snage na Vaskrs
Pa, priznale, mlade smo, a odlične domaćice. Da, e pa sad koliko smo mlade, ne znam, ali smo dobre domaćice. Jel kuvaš, spremaš, kuvam, čistiš? Kuvam, da. Sve radim sama. Jel imaš kuću pomoćnicu? Nemaju ženu koja mi jednom tipa u mjesec, dva, Dođe pospremiti. Pa jeste, malo tu nešto kad treba generalno, ali sam ja mnogo pedantna žena. Aha. Ja volim da je to meni sve na svom mjestu. I vidim. Da. Baš onako, ja sad evo zlupam za tvoje gostovanje, ne znam da se spremim i da se sredim ako meni sve po stanu nikako treba. Ne funkcionišem u haosu, ne volim nikakav kreativan haos. Tako da eto, volim da je sve na svom mjestu. Svakog dana ja to malo nešto briskam, čistim, sređujem. Mm-hmm. I eto, tako da... Dobra sam i doma, znam i da kuvam. Da. Znaš, pa kuvam. Pasulj, prebranac, smeljanac, sve. Grašak, boranina. Sarme. Ti da savješ sarme. Sve. A sada kuvam svakog dana, ne, ali se desi makar jedan, dva put nedelje. Koliko ima kila Radojica? A mislim zbog moje kuhinje, slabo on jede to moje. Stvarno? Da. On više po restoranima. A, dobro. Zbog čega se najviše kaješ u životu? Kajem. Uh-huh. Ne kajem se iskreno ni zbog čega. Možda se samo kajem što nisam otišla da studiram u inostranstvo, imala sam priliku, ali onda to ne bi bilo to. Ne bi bila danas ovdje. Bojana, hvala ti na iskrenosti. Hvala tebi. Jesam bila dovoljno iskrena? Zaista jesi. Baš mi je bilo lepo i prijatno. Mislim da je i publika osjetila koliko si bila iskrena i zaista, evo ja želim ispred Hype produkcije da ti se zahvalim što si bila moj gost. Hvala. Što si bila iskrena i nadam se da smo, evo, i uz pomoć mojih pitanja i tvojih odgovora pokazali neku drugu stranu tebe i možda rekli nešto da to nije tako nego ovako. Da, pa ja se nadam da sam eto makar neke predrasude sada, da kažem, razrešila, a imam tremu kad pričam o svom životu, iskreno, uvek. Volim da pričam o drugim životima i da intervjuišem, a kada treba da pričam o svom životu, onda se onako, ne da se plašim reakcije ljudi, ali budem onako stegnuta, ali stvarno sam bila iskrena i hvala tebi, hvala Hype televiziji, Saši i stvarno onako baš jako lepo sarađujemo i nadam se da će tako biti i u narednom periodu. Veliko hvala od srca, još jednom. Da pozdravim Radojicu. Ostani tako lepa, zgodna, dobra. I dalje želim ti još puno dobrih emisija. Hvala, hvala. Pozdravi svoje kolege. Hoću. I očekujemo te da snimimo tvoje predstave. Bože zdravlja. Je tako, kraj yes. Marta, znam kraj sve. Marta. Ja sam novinarka, doći ćemo. Eto, pa ćemo sve očekujemo, da se pa se vidimo, pa ćemo se... Mislim, družit ćemo se, ali htio sam ti kažem, nemoj da zaboraviš da pozdraviš Radojicu. Neću. Radojicu, čim sad završim, idem pravo kod njega i da mu kažem da se ga pozdravim. Ekipa, jesmo spremni? Za Lazićkom, pravo. Pravac kod Radojice. Hvala ti još jednom, nadam se da nije bilo teško i da nije bolavo. Baš mi je bilo lepo, iskreno. Ovo mi je bilo kao psihijatra. Hvala. Dragi gledalci, hvala i vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Ostanite na najboljoj televiziji. Hvala kolegama što su ulepšali ovu emisiju. Vidimo se iduće subote u isto vreme na istom mestu. Prijatno!